moje neko mišljenje da igramo atraktivne utakmice, to je da izgubimo taj derbi, a pre toga i posle toga stvarno igramo efikasno, igramo unapred, pokušavamo i na treninzima da igramo što brže i što direktnije prema golu, tako da sad pozivam navijače, nadam se da će doći to većem broju, da im prikažemo neki atraktivan fudbal, eto, to je neka želja. Imaju šta da vide, koliko god ljudi mislili, ispali smo iz Evrope, opet ti klubovi su stvarno jaki, naša liga uopšte nije za podcenjivanje i stvarno imamo 20-ak dobrih igrača, pokazuje se iz utakmicu u utakmicu, nema veze ako fali 2-3 igrača, ne oseti se mnogo, stvarno i na treninzima veliki kvalitet, tako da mislim da polako hvatamo na našu formu od prošle godine, napustilo nam se stvarno 3-4 sigurno može biti najbitnija igrača, polako i ovi stranci i pojačanja se privikavaju i mislim da će to iz utakmice u utakmicu biti sve bolje. Pa jeste, oni imaju problem sigurno psihološki, te bodovnog zaostatka, promenili su dosta igrača, ali ja znam sigurno da je to veoma organizovan klub i da će nas čekati jedna sigurno teška utakmica. Oni će sigurno pokušati da s nekim povoljnim rezultatom izađu iz psihološke krize, nama opet igramo pred svojim navijačima, da nastavljamo niz tih pobjeda što više i pogotovo taj sistem je mnogo težak za onoga ko je prvi i sigurno će svaki bod i svaki gol odlučivati u play-offu pogotovo.